V Ljudskem vrtu smo pozdravili nov obraz. Novinec v vijoličnem dresu je Saša Ivković, 24-letni centralni branilec, ki se je v prvem delu sezone izkazal v srbskem superligašu Voždovcu. O poškodbi Aleksandra Rajčevića in dejstvu, da Denis Šme dolgo ni bil v tekmovalnem ritmu, je bila odločitev o povečanju konkurence med štoperji logična. Ob podpisu 3,5-letne pogodbe je bilo zadovoljstvo obojestransko. Jeste da, bio je obostrani. Bukvalno se to sve odigralo vrlo brzo, nekih možda 3-4 dana i jako sam zadovoljan zbog toga i vrlo srećan jer dolazim u ovako jedan organizovani i što se kaže odličan klub koji igra Evropu i Ligu šampiona, tako da jako sam srećan zbog toga. Strani nogometašev in trenerjev srbskih prvoligašev je bil 192 cm visoki štoper izbran v idealno enajsterico prvega dela prvenstva. Maribor pa je prava sredina za naslednji korak v karieri nekdanjega člana Partizana in izraelskega Ašdoda. Kad trener igrao istu poziciju kao što vi sada igrate, to je dobra stvar, uvijek će vam pokazati neke stvari nove, ukazati na neke možda greške, tako da sam zadovoljan naravno zbog toga. Jeste, sad prvi put sam došao, vidim da ovako ambijent odličan, da stadion je prelep, trava odlična, naravno čuo sam da su navijači isto stvarno odlični, da dolaze, da bodre klub. I ništa, obećavam navijačima da ću se potruditi i da ću davati svoj maksimum, naravno kako na treninzima, tako na utakmici. Pri odločitvi za Maribor je vplivalo tudi dejstvo, da je slovenski prvak jeseni igral v Ligi prvakov in da je reden udeleženec evropskih tekmovanj. Pa sigurno da je onako to jedan izazov za mene. Naravno sam čuo da Maribor već igra i dugi niz godina u Evropi i Ligu šampiona. I sigurno da je to cilj svakog igrača da iz nekih manjih zemalja da odu u klub koji se takmiči u evropskim takmičenjima. Saša Ivković bo pod vodstvom Darka Milaniča prvič treniral v ponedeljek, ko se ekipa seli v Moravske Toplice.